Dobro jutro svima. Kako ste? Nadam se da ste dobro i spremni za novi radni dan. Pozdrav svima i dobrodošli na podcast Male pobede, stari novi podcast koji je tu da bi vam kroz pitanje i savete dao motivaciju, pokrenuo vas u pozitivnom smeru i pomogao da ovaj dan počne bolje, jače i možda čak i zabavnije. Moje ime je Željko Crnjaković. Pozdrav svima, dobro jutro i dobrodošli u još jednu epizodu podcasta Male pobede. Moje ime je Željko Crnjaković i želim da vam se zahvalim što ste i ovu epizodu sa podcastom. Želim da vas pozovem da posjetite sajt malepobede.rs, da se prijavite na newsletter i da podržite podcast na Patreon platformi na www.patreon.com/male pobede. A ukoliko vas zanima neka tema, ukoliko imate neko preduzetničko pitanje ili pitanje vezano za kreiranje sadržaja i podcaste, slobodno mi pišite na željko@malepobede.rs. Danas pričam sa vama vezano za temu koju sam pomenuo u nedavnom webinaru koji sam radio sa prijateljem iz Amerike. Hector Colonas je bio moj prijatelj, čovek koji vodi nekoliko biznisa, koji vodi svoj blog, koji je umešan u mnogo zajednica, kako coworking, tako i jednostavno samo preduzetničkih zajednica i koji mnogo radi na na aktivnostima unutar tih zajednica. Tako da pored svoja dva posla, dve firme, konsultantskog rada, sajt projekata koji mogu da izbrojim na prste dve ruke, koje je pokrenuo bez ikakvog neke opcije monetizacije, čovjek mi podsjeća na sebe. Ono tipa kao kad me pitaju šta radiš, pa ja kažem sedi, treba nam 1 sat vremena da bi sad prešli sve ono što treba da pređemo, da bi ti rekao sve ono čime se ja bavim i u šta sam sve umešan. A sa druge strane dolazimo do pitanja da li sam lako prepoznatljiv brend. U stvari, da li ti zapravo znaš čime se ja bavim i da li gomila ljudi sa kojom komuniciram na različitim kanalima zapravo znaju čime se ja bavim i šta ja to, od čega živim, šta prodajem, a šta radim samo radi hobija, zabave i zato da bi uradio nešto dobro za neke zajednice. I tema na kojoj smo Hector i ja pričali jeste zapravo da li kada gradite neki brend, treba da gradite brend radi tog brenda, u stvari, ajde bolje ovako da kažem, kada radite neki sadržaj za neki brend, da li taj sadržaj treba da bude predstavljen od strane tog brenda ili treba da bude sve to vaš sadržaj? Sadržaj, u ovom slučaju mene kao Željka Crnjaković. Znači, kada bi ja sad radio podcast, da li je podcast brend za sebe, da li su Male pobede brend za sebe, jer ja ih tako razvijam, iako je podcast Željka Crnjakovića, da li je moja firma Solutium, iako bi trebalo ona da piše nešto, da li s vremena na vreme treba da izda neki blog pod Solutiumom, da li ja treba da imam svoj blog na nekom domenu crnjaković.com, da li treba graditi svoj brend ili treba graditi brend svoje firme. I s druge strane, kako da stignemo sve to da uradimo? Jer ukoliko treba da imamo i jedan i drugi i treći i četvrti i peti projekat, onda bi trebalo da radimo i jedan i drugi i treći i četvrti i peti sadržaj, koji i ovako je dovoljno teško raditi jedan sadržaj kvalitetno, dobro, konstantno i u kontinuitetu, a ne misliti o tome još 5. Razmislite samo pričali smo već o tome koliko je recimo možda teško, meni jeste, možda je vama lako održavati recimo prisustvo na svim mogućim društvenim mrežama. Mislim, intenzivno je. Teško je, vremenski zahtevno da budete i na Fejsu, i na Twitteru, i na Instagramu, za neke koriste Snapchat, TikTok, ima tu još mnogo drugih mreža na kojima jednostavno treba da budete, treba da postojite, treba da budete uključeni u razgovor i samim time isto tako treba da delite taj sadržaj. I kad pravite sadržaj za brand ili za sebe, šta treba da radite?
Najveće pitanje u stvari koje je Hektor jeste rekao jeste zapravo šta želite da izgradite. Da li vi u stvari jeste osoba koja je zaposlena za vaš brand ili ste vi taj brand? Naprimer, ukoliko ja imam moju firmu Solutium, da li sam to ja? Da li je Solutium jednako Željko Crnjaković ili je Željko Crnjaković zaposlen za Solutium? U stvari, možda je bolje pitanje da li želite ikada da prerastete, u stvari da vaša firma preraste vas, ne da vi prerastete, možda i vi da prerastete vašu firmu, ne znam, zavisi koje su vam ambicije. Ali da li želite da se u jednom momentu isključite iz rada tog brenda? Da li i postoji ikakva opcija da možda ste sada solopreneur, možda imate neki tim, možda imate partnera, da li je moguće da taj brand živi bez toga da ga vi vodite, da budete glavni i odgovorni urednik, lice i prodaja i produkcija i sve ostalo što je unutar vašeg brenda? Ako vi izađete, da li biste prepustili taj brand nekome drugome? Pa to će vam dati odgovor kakav sadržaj u stvari treba da pravite. Naravno, naše mišljenje i moje jeste da svaki brand treba da živi za sebe i sve je možda okej da vi treba da imate nešto na čemu ćete skupiti sve ono šta vi radite, šta ste vi izgradili. Neko za to koristi LinkedIn profil, neko za to koristi neki svoj website na ličnom domenu, neko koristi neke druge naloge na društvenim mrežama ili na Mediumu ili na nečemu drugome. Savet koji smo već odavno rekli, koji je Hektor ponovio u webinaru, jeste trudite se da sve što radite što se tiče sadržaja bude na nekom vašem vlasništvu, na nekom vašem serveru. To je ono što nam Rnic govori već godinama, jeste zapravo sve što postavite na Facebook može da nestane, sve što postavite na Instagram može da nestane, sve što postavite na Medium, koji je zapravo jedna blog platforma, može da nestane zato što ništa toga nije na vašem serveru, na vašem sajtu, na vašem domenu i ništa više nije vaše vlasništvo u momentu kada ste postavili tamo. Tako da napravite neki svoj sajt, napravite neki svoj domen, možda treba napraviti 3 sajta, znači za svaki biznis da ima svoj, svaki brand da ima svoj sajt. Male pobede imaju Male pobede.rs, Solutium ima solutium.rs, Crnjaković.com postoji već duže vreme i zapušten je, ali postoji kao takav. Možda bi trebao da ga obnovim, ali ako ništa drugo imate na mom LinkedIn profilu većinu stvari čime se bavim. Sada, nova problematika dolazi kod toga kad treba da kreirate vaš sadržaj. Kreiranje vašeg sadržaja zapravo, ukoliko treba da kreirate nešto dugačko, nešto u kontinuitetu, nastaje noćna mora ukoliko to treba da radite na 3 mesta odjednom. I zato je možda dobro kreirati negde jednu vrstu sadržaja, na drugom mestu drugu vrstu sadržaja, pa onda nekako međulinkovati između svih njih ili kreirati neke manje forme nekih sadržaja, pa onda zapravo napraviti samo naloge na ili postove na vašim ličnim profilima koji će linkovati sa nešto što je, mislim, kao što ja radim, što su radile Male pobede, ili kao nešto što je radio Solutium, ili kao nešto što je radio neki drugi brand, ili Infostud Hub koji vodim, i tako dalje i tako bliže. Tako da velika je dilema u tome, ali najveća fora je u tome da li želite i da li planirate da ono što radite, onaj brand koji radite, preraste vas. Ja sam otvoren za to. Ja sam otvoren da Solutium jednog dana bude firma u kojoj ću ja, što bi rekli neki moji prijatelji, ja bih voleo da budem vlasnik firme, ne direktor, vlasnik firme. Znam, vlasnik je ko vlasnik kasina u Las Vegasu. Vlasnik dođe i samo gleda kako taj kasino radi i raste i na neki način stvara profit vlasniku, a zapravo vodi ga neko drugi operativno. Otvoren sam za tu opciju jednog dana. Ne vidim da će to igde skoro da dođe. Male pobede kao podcast, pa ne znam, možda ako bude neki veliki brand pa dođe neki poznati voditelj, ali ja mislim da Male pobede ne bi bile tu i da ja to ne bi sad nešto posebno tako brzo dao kao što bi možda dao neko drugo vođenje firme. Ipak mi je ovo pričinjava neko veće zadovoljstvo, ipak je kontakt koji ja stvaram između vas i mene putem ovog audio sadržaja nešto što ja cenim i što volim. Tako da ukoliko imate neka pitanja za mene, slobodno mi pišite, a Mala pobeda za danas jeste:
Smislite se, koji ste vi brand? Da li ste brand za sebe ili gradite neki brand? Kako komunicirate? Čujemo se u narednoj epizodi podcasta Male pobede.